se Lada. Ljudi, imamo ovo jedno kretensko pitanje, pričat ćemo Bredi o projektu, ali da uvedemo ovu emisiju. Rubrika Šta bi radije? Bredno, šta bi radije? Ovo te kao stavljamo u neke virtualne situacije. Nosila Sašu Popovića na krkače ili vukla Bobu na sankama? Pa, lakše mi je vuče Bob. Ok, jasno. Vlado, šta bi radije? Da si krtica ili paca? Krtica. Što? Pa ona drobi, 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 ali ide. A pacov kao šta, ne radi to? Pa nekako pacov nije samo to. Može da preživi atomsku bombu, jel? Brate. Ali to mi nekako pasivno. Pasivno. Krtica ide svojim putem. Putem, a pacov samo preživi. Ok.